I dobrodošli u novi video. Evo u ovom videu odlučili smo snimiti video, ovaj će video snimati se možda 2 mjeseca ovo ono. Htjeli smo punci malo raspačke ovo ono, sad smo ušli u njezin stan, imamo ključ u njezinog stana, sakrali smo naše tenisice i sad joj ćemo uplašiti, to ćemo sigurno uplašiti, ona dolazi jedan s posla, a moramo još nešto napraviti u stanu, šta ćemo napraviti? Ne znam. I promijeniti ovu sliku i... Promijeni slike. Prvije se stav dol slika, onda će se pripast, mislim će neko je obio kuć. Ovi, ti slike ću skimp. Možemo sakrat slike. Gdje ću stav tu. Ne, a vezi, nić ona tu glad, nić ona dojde utle. A gdje će ja stat? Ti ćeš tu sakrat se, ili tamo snimat kad ona dođe. Šta još mogu napraviti? Čekaj. Šta možemo napraviti? E, sklon ovu. Koje? Ali sprije, bojim se sve padat ću. Ovo ćemo staviti u njegovu stopu. Sad će baš napraviti. Dosta bo, dobit će se na infrakt. Pa neće ona ukupatila odmah u vas. Ona prvo ulazi sigurno, ne stavlja torbu i ide u kuhinju, garant. E, da vrata vratim tu. Vidim kako će treba da skupim. Ne znam, bi tu iza nitok, iza ormana. Ja inače punca ovdje nema vrata u dnevnoj. Da joj otvorim prostoriju. Ja ću vrata nazad. Vidim kako će treba da skupim. Ali požur. Koliko je? Imamo vremena. Pa imam, možda ona izađe i ranije. 50 minuta, zna ona izaći ranije. Ne tako. Šta si radio, gupane? Imamo vrata. A gore? Aha. Eto ga. Stavio se. Stavio tu vrata, vidimo kako ti treba da služi, da su vrata vraćena. I to je to. Je to. To je to, a mi smo nešto još snimit ćemo. Evo, novo smo nešto smislili. Sad ćemo je... Sve ću ovako u papiru. Ma po podu, ja misla. Ma joda, budos. Nemoj previše. Nemoj previše malo čistit. Ne, nemoj čistit. O, luđaka. Dobro je, budalo. Ima da psuje ko uvijek. Dobro je, uvijek. Nekaj uvijek, šta? Čut. Nije ona. Uče mi se kojako... Oh! Ode sad papir. Jebulite. Ima papira? Ili to nije sve? Sad će tiši jedna Nutellu, mila. Ali tu Nutellu, gdje ćeš ga staviti? Dok još ovaj kao punac nije bacio. O jebulite. Kao gul. Ti nisi normalan. Ti nisi normalan, ne. Punat će vas, neće vas ona reći punat će tu uvijek na moj račun. Nemoj više, aj biješ. Budalo, istorvalo. Ali ovo ćemo zatvoriti? Ja pa zatvorit ćemo. Oće ona će dobiti udar. Aj mi nismo normalni, ovako pritisak. Ovdje je pritisak. Ima da... Ne vratimo, te ovdje je bila tu. Da. To je to. Jesi dobro snimala? Jesam. Ajde, pauza. Pauza. Sad uglavnom na prozor kad će doći Opov, da vidim kad dolazi, on će staviti mobitel u hodnik, sakrit ga da ne vidi normalno i onda iskočiti iz kuhinje da je uplašim, ona ne očekuje nikog unutra. Vada neće vidjeti moj auto, jer nalak vidi moj auto, onda je sranju, a naves. Sve za YouTube. I ljudi, da, ako kaže jebote čača krvavi, to nije zna izračica, znači onda se je potresla. Znači onda smo je baš potresli. I vada me neće izbasiti stana, pošto sam ovo sve napravio, ali ne bi trebalo, poznavajući neće. A da radimo puncu ovu spačku, on ne bi li primijetio. Ljudi, naporno snimati ovakve videe, već snimamo 10 minuta, ništa, nema nije. Sigurno ušlo u trgovini. Evo, neko ide.
Neko lupa dole stalno. Moguće da je ono. Šuca. Znaš koliko snimam već 20 minuta, di si ti evo? Ali ovo mi je bilo... Ja sam rekao će to biti... Ovo rekao, ona je sigurno rekao to... Znaš kom je izgovorila reče? Jebote čača što imam retardiranog zeta. I dobro došli novi video. Pa di ti ovo, ne tamo. Ne daj Bože. Natava nije ova da se ne padniš preko to. Te laže bola, no ja kažem, ja rekao se će omisliti. Slušaj me za noga, rekao što je sad? Nosa mi noga. Pa čekaj, jel on ima, sad će ja biti glupa, jel on ima vektru sa dva vrata, ne imaš? Vektru? Imaš, o Bože, kors. Vektru, ja, sa dva vrata. Pa jel to je tam parkir? Ja, yes. A nisi primijel? Pa otkud ti ono zeleno, nemaš? E, ali imaš, još, jesi imala kapuljaču sad? Jesam. Ja, znaš li sam te vidio, na onoj zgradi ocija, preko ne zgrade je ta. Plavo, plavo, nima, znači ja. Ne, ne, imala sam kapuljač zima. Dela do per ruke. Jebote, čača, opa, ruke krivo, nisam ništa fatala. Okupatno per ruke. Jebote, fraži. Sad će tu ruke, ništa se što. Nemoj sad ruke. E, ja izvala iz pošte. Tam me čuje tri pa. Ništa, ona rekom ta. A nisam skočala auto, nisam... Ne, zatvori sam vrata, prma je ubi. Pa i vrata, ne, to... Oj da kažem, ali čekaj, vi stavio i vrata. Pa ti si rekla da hoćeš da vrati vrat. Sada snika uveća ova kriza. Pa je vidi šta je radio kupac. Nisam ja, to je punac punca. Ja ne mogu vjerovati da tako žurio vada na posao. Pa šta je to na papiru? Punac se obrisao ja. Punac nije stigo, da me? Punac nije stigo. Ne daj Bože. Tako, pa vi šta je radio? Aj vidite, je li ovo normalno? Ej, gledam. Ove govno. Aj Bože, ono sam skontala da je Evroken. Prvo Evroken kupujem, on meće na papir. Papir, gledaj ti šta ja kupujem, papir, gledaj ti šta je uradio. Pa rese da je normalan ovaj moj zet i onda lajkujte tamo ovakvom retardiranom. Kupit ću ti ja novi papir. Evo. Imam ja puno papira, ej. Čokolada. Evo, donio smo čokoladu. Moramo ovo ljudi pospremiti. Ovo može se još koristiti. Ovo se mora još koristiti. Stavim u džep kao. Ljudi vidite u džepu. Papir je spremio. Dragi moj Isuse, dragi moj. Ovaj papir treba iskoristiti, nemojte me zajebavati. Možete iskoristiti. Daj pac kad budeš otvarala frižder. Nije mi palo na pamet da sam došla. Kad frižder budeš otvarala pac. Šta je sad radi u frižderu? Pac sam da ne padne na tebe. Ja ne znam šta slike rade ovo. Slike pa, treba biti gore. Skino i slike moje unutra. A vi koliko si dobila prostora? Ooo, imao te Bože. Pas polako. Ivana Majo, unučak moja, gledaj di vas je tetak stavio. Majmo nam stavio, ne bi drugčije. Ne, oni su rekli meni tu ideju. Ne bi drugčije ni obrisao. O, dragi dan. Mi sad ćemo pop kao. Te slike trebaš obrisati da sam ne skinu. I ovaj... Pa šta spava me u njelom utru? Pa... Zima ima. Ja! Bome. Ovo sve skinu slike, a ovo vidite, ovo što je normalno. Bože, kud je ono ružno vid, kud on je namazu evrokrina papirna. Tražim ja njemu. Draga Natalija, kome se... A Natalija sam govori, upće nas. Pa neće, Ivaki pritisak voda, kada ti pripariš, kada dobiće... A znaš, ona sad kad je došla s posla, ona bi sad možda legla umor, a sad se razbudilo, znaš.
Ma ne, gleda kad ja legnem, ne, nikad. E ljudi, bacite like, subscribe. Bacite ovako omeritavinom like, neću ti ni lajkovat. U sljedećem videu idemo kod mog tate u kuću, razpućemo vam prozor Vimbašsku. Prika rekao, ti normalan bre. Sam rekao, ica pup novi. O, ne mi primijeti. A da smo punca ovo napravili, ne mi primijeti. Pa de, vi u kupatu. I sad ide turska kava. Vi u kupatu primijeti, ali vam oni ni slike. Evo, ipak sam ljudi dobio kavu. Punca ledira nogu, slomila nogu. Pa ne slomite kraje takvog vraka. I vratili smo slike na mjesto. Kaže, punca napokon je obrisala slike i tijela je skin. Sa papirom za WC obrisala. S onim našim papirom i rekao, ostatak papira... Eto, zato obrisala sam vas sa papirom za WC. Ali bar nis bil usran. Oj, Bože. E, ali znaš šta je bila dobra fora? Da sam uzeo ove slike, izdrukao neke ljude druge i postavio unutra. To sam da sam razmišljao juče izdrukati. Izrazmišljao sam ja ovom video već davno. Ja to odmah. A ne možeš ti kad... Nisam mislio, ja sam mislio da ću ovaj video snima duže. Ali dobro, ima materijala za izbaciti video. Ima materijala, kad neće da imaš... Prvo imaš i mene, retardiran na tim pogotovo. E, ali znaš šta smo mogli sljedeći video? Nazar punca, otići ja dole skin gumu sa pasata i rezi neku ukru felgu. U, ne daj, to je udar da dobiješ. Da, samo skinemo, slikamo i pošaljimo. To je malo što rekao. Odo naći sliku pasata bez gume bijelog.